Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Svedočenje vladike Nikolaja o jednom specifičnom pismu u kome mu se dotična žena žali na to da, iako ima sve u životu, srce joj ostaje prazno, mnogima je pomoglo da prevaziđu svoje krizne momente. Pišeš da te mori neka neodoljiva i neobjašnjiva žalost. Telesno si zdrava, kuća ti je puna, ali srce prazno. Upravo srce ti je puno mračne žalosti. Primorana odlaziš na zabave i veselja, ali to još više povećava žalost. Pazi dobro, to je opasna boljetica duše. Ona može dušu sasvim umrtviti. Takvu žalost crkva smatra smrtnim grehom, jer po rečima apostola ima dve vrste žalosti. Žalost koja je po Bogu i donosi pokajanje za spasenje, a žalost ovoga sveta donosi smrt. Kod tebe očigledno ova druga vrsta žalosti. Mora da si imala mnogo sitnijih nedela i grehova koje si smatrala beznačajnim, pa ih nisi ispovedala ni pokajala. Kao stara paučina oni su se sad uhvatili oko srca tvoga i stvorili su kao gnezdo za tu veliku žalost koju zla demonska sila zlurado podržava u tebi. Zato pregledaj ceo svoj život, učini jednu neštednu smotru nad sobom i ispovedi se. Ispovešću ćeš dom duše svoje očistiti i provetriti i ući će u tebe sveži zdrav duh od duha Božijega. Potom počni hrabro činiti sve što je dobro. Počni recimo sa milostinjem u ime Hristovo. Zapamti u ime Hristovo. Hristos će to videti i osjetiti i ubrzo će ti darovati radost. Darovat će ti neiskazanu radost koju samo on daje i koju nikakva tuga, ni muka, ni demonska sila ne može pomračiti. Čitaj psaltir. To je knjiga za žalosne duše, knjiga utehe. Gospod neka te uskoro obraduje, poručio je sveti vladika Nikolaj. Izvor šajkača.com. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.